Počinjemo sa prelistavanjem dnevne štampe, naslovne strane i centralne teme. Komentariše profesor Fakulteta političkih nauka Čedomir Čupić. Profesore, dobro jutro. Hvala vam što ste gost na ovog dana. Hvala vam na pozivu. Danas i sutra, ali danas počinje samit lidera Zapadnog Balkana i evropskih zvaničnika u Atini. Ne znamo šta će biti teme, ali predsjednik najavljuje neke teške pritiske i teške teme. Pa šta je to što tako strašno može da se desi u toj Atini, a na što predsjednik skreće pažnju? Prvo, za mene je neodgovorno da jedan predsjednik države da izjavu da ne zna gde ide i šta ga očekuje tamo. Odnosno, da ide negde, a da ne zna razgovor. To ne može da bude, znate. Svaki sastanak, da li je formalan ili neformalan, uvek je definisan zbog čega je. Verovatno, teško može da se izjavi javnosti o čemu će biti. To su verovatno neki završni delovi onoga svega što se dešavalo u posljednjih godinu dana kada je u pitanju odnosa Evropske unije prema Srbiji, odnosno direktno prema Vučiću, pošto je na neki način on simbolizuje Srbiju i preuzeo je čak i u realnom smislu svu moć u Srbiji. I tu verovatno će biti razgovori koji će polako dolaziti do kraja, odnosno ispostaviće se račun Srbiji, jer Srbija će jednostavno morati da odluči se šta će da radi u narednom periodu. Verovatno dve su teme. Jedna je tema vezana, po mojem mišljenju, vezana je za odnos prema Rusiji, odnosno da li će Srbija uvoditi sankcije Rusiji ili neće. A drugo, verovatno će biti vezano za Kosovo i rešavanje kosovskog problema. To je ono što Evropska unija i opšte, da kažem, Zapad, Evropska unija i Sjedinjene Američke Države očekuju od Srbije u narednom periodu. I pretpostavljam da je to već dolazak do onoga kraja, da se konačno Srbija opredeli oko ta dva pitanja. Prema tome, zato on i najavio da je to težak sastanak. Znači, on zna o čemu će se biti, će znati kako možete da idete na neki neformalni sastanak u kojem kažete imaću teške pritiske. Pa znači, verovatno da je rečeno o čemu će se razgovarati. A da li on negde sad zna šta će biti ono što će on najaviti građanima u narednom periodu, pa koristi ovaj sastanak kao izgovor ili prosto neki signal za ono što se priprema? Pa on verovatno zna o čemu se radi i sad treba pripremiti, ne smete naglo da im nešto kažete, zato što niz godina o nama nije govorio, o mnogim kontaktima, o zahtevima, o onome što je on možda i obećavao, mi to ne znamo, to ćemo sve jednog momenta će to sve da ispliva. Znači, kad se donesu konačne odluke kakav će biti stav Evropske unije i evropskih zemalja prema Srbiji. Srbija je u Evropi, Srbija je potpuno okružena evropskim zemljama, ne u samom smislu Evropske unije, nego ono što je još važnije, bezbednostno. Srbija je danas potpuno okružena NATO paktom. To nije isto što je bilo, na primjer, za vreme Miloševića. Vi tada niste imali u NATO paktu Mađarsku, niste imali Rumuniju, niste imali Bugarsku, imali ste neki mogući izlaz. Sada više nemate izlaza. Znači, sve što u Srbiji je vezano za bilo koje kontakte sa svetom, a posebno privredne kontakte, mora jednostavno biti odobrenje tih zemalja od preleta do prevoza do svega ostaloga. Može Evropska unija, a onda i evropske zemlje da nas potpuno zatvore, da nam zatvore granice, da kažu ne možete više da izlazite, da vam ukinu šengensku vizu, da čak i građanima koji rade u inostranstvu u vreme Miloševića su oni mogli da dođu. Idite tamo, ali pitanje je da li ćete se moći vratiti. Znate, mislim kad neko uvodi sankcije, pa uzmite Rusija, to je ogromna zemlja sa ogromnim, da kažem, privrednim potencijalom i ogromnom saradnjom sa svetom. Pa videli ste kako su te ogromne kompanije na tom ogromnom tržištu, kad je doneta odluka, jednostavno prekidale su saradnju, odlazile su i tako dalje. Ali ipak se to desilo nakon što je Rusija započela agresiju na drugu zemlju. Da li je ovo što se u Srbiji dešava po pitanju Kosova, po pitanju sankcija, odnosno neuvođenja sankcije Rusiji, dovoljan motiv i dovoljna osnova za tako nešto? Pa, znate, evo imate u posljednjih 10 godina stalno se, kad bilo koji sastanak imate sa evropskim predstavnicima i, da kažem, moćnicima Zapada, stalno se to pominje.
Prvo, mi ne znamo šta je on obećava u raznim razgovorima. Pa na kraju kraja videli smo ga kod Trumpa, kako sedi na onoj maloj stoličici, dosta ponižavajuće, znate, zajedno sa predstavnikom Kosova. To je znači jedan odnos. E sad, mi mnoge stvari on kao predsednik države nije saopštavao. S druge strane, on je izašao iz ustavnih okvira, on se ne bavi svojim poslom. On je preuzeo sve što je vezano za vlast, znači i izvršnu vlast i zakonodavnu vlast, velikim delom drži i sudsku vlast preko svojih ljudi, tužilaštvo, odnosno ceo pravosudni sistem, i bukvalno on odlučuje o svemu. Na kraju kraja, pa pogledajte, on se bavi ekonomijom, on je svaki dan na televiziji. On ima potrebu, zamislite, da se javi iz Budimpešte, otišao je na neku proslavu. Znate, to su neke protokolarne stvari, šta tu ima predsednik da se javlja i tako dalje. Čovek je preuzeo sve. On je za vreme COVID-a je rekao da u njegovim rukama i da on brine i o životu i o smrti u Srbiji. Znate, to su izašao iz svih mogućih okvira. I to je nešto što je nenormalno. Pričat ćemo o tome još, ali samo da se zadržimo još kratko na ovoj temi sankcija Rusiji. I u tom javljanju iz Mađarske koje ste pomenuli, on kaže očekujem veće pritiske po pitanju uvođenja sankcija Rusiji. Evo, Dačić je rekao isto da se očekuju dodatni pritisci, da su u toku dodatni pritisci. Da li se sada fokus ponovo prebacuje na uvođenje sankcija Rusiji s obzirom na, da kažemo, dosadašnji neuspeh implementacije francusko-nemačkog plana? Pa, znate šta, mi to ne znamo šta oni između sebe vode i kakve su rokove ispostavili. To prosto ne znamo. Znate, mi na kraju kraja jednog momenta sećate se da je rečeno da su određene stvari u Ohridu dogovorene, da i tako. Onda je on rekao nije ništa potpisao. Dogovori i potpisi, kako se tretiraju u Evropskoj uniji i zapadni zemlji, to će oni jednog dana pokazati. Ja, naravno, stvar, nisam, uvek sam za to da se ne uvode sankcije ako se to može. Ali, pazite, u politici treba da budete realni. Znači, vi možete da imate, da kažete, eto, ja kao čovek ne bih to uradio i tako dalje, ali od vas, vi ste političar. Znate, vi ne donosite odluku za sebe. Mogu ja kao pojedinac da kažem, ne interesuje me i tako dalje, i da snosim sve posledice te svoje odluke, pojedinačne. Ali vi kada donosite odluku, vi donosite odluku ime cele države. Znate, to su ozbiljne stvari. I sad, da li ćete vi tu državu dovesti to stanovništvo i te građane, zato što prvo ljudi se ne bave i ne znaju o čemu se radi, znate. Oni znaju onoliko koliko im se to preko, naravno, televizije, ali tako, sa nacionalnom frekvencijom saopšti. Znači, oni ne znaju i nije to njihov posao da oni to znaju. Između ostalog, odgovoran političar će, da je odgovoran političar, prvo bavio se svojim poslom. O tome bi inače raspravljala vlada i parlament. Znate, to su bitne odluke. I sad donosite odluku koja može teške posledice da ostavi po život u Srbiji. Pazite, moramo mi da znamo, Srbije sa tu negde do blizu 7 miliona. Šta je Srbija sa aspekta planete? Pa to je jedna tačka. Ovdje se radi o velikim moćnicima. Znači, ko ne zna šta je moć u odnosima političkim, on jednostavno ne treba se baviti politikom kad je u pitanju odnos prema tome svetu. A danas je saradnja nemoguća. Pa evo, zamislite vi sad da se uvedu neke stroge sankcije. Uzmite, na primjer, čak ovaj sektor koji je vezan za taj kompjuterski svet i taj IT sektor i tako dalje. Pa oni to sve mogu da prekinu. Pa hiljade ljudi ostane bez posla. Znate, od čega da živite? Mislim, to su ozbiljne stvari. Ja mogu da budem kao humanista protiv nekih imperijalnih odluka, nekih moćnika i da smatram da su one nasilne, ali kad se u pitanju ugroženost jedne države, mnogo je bolje naći neka rešenja da se izađe, da se izađete iz tih problema. Vi kao sutra i da čak, šta znači uvesti sankcije Rusiji? Pa šta mi, Rusija će biti kažnjena sa sankcijama. Pa šta mi imamo sa Rusijom? Mi jedino imamo Rusije što smo dobijali taj gas, znači neke prirodne resurse. Šta mi imamo tržište u Rusiji? Kako tržište? Mala je ovo zemlja za to. Ali to bi bio zapravo jedan politički, jel tako, znak i mogući uvod u otklanjanje ruskog uticaja u Srbiji. Pazite, ja nemam ništa drugo. Ako stanovnici Srbije hoće da budu izolovani, u redu, ja ću da prihvatim izolaciju. Znači, hoće da kaže, nećemo, izađe se na referendum, nećemo, mi hoćemo da jednostavno prekinemo sve odnose sa svetom. Imali smo mi jednu zemlju od 45. pa sve dok nije
pao taj poredak. To je Albanija bila. To je bila izolovana zemlja. I šta ste u toj zemlji? Imali ste bunkere, imali ste jedan strašni, užasni život i tako da. I šta? Hoćete na taj način da se živi, da se vratite u neko, kažem, vreme koje jednostavno ne odgovara civilizacijskim tokovima, ne odgovara to, pa se danas je sve globalno, danas je na kraju krajeva, vidjeli ste kako tehnologije se kreću, zemlje su danas zavisne od civilizacijskih, da kažem, dobara i onoga što je stvaralaštvo civilizacijsko. Sad ako vi hoćete da se vratite, da živite, da vam je magarac, konj, da vam je to proizvodna snaga, u redu. A BRICS, koji predsjednik malo pa spominje, da li je to neka prihvatljiva alternativa i uopšte moguće? Šta to znači? Bila bi prihvatljiva da nam je na granici Kina, da nam je na granici Indija, da nam je na granici Rusija. Šta to znači prići tome kad ne možete, kad ništa ne može, sutra, primjerak ove zemlje, kaže, zatvaramo, ne može preko naše teritorije ni sa aspekta ovoga vazdušnog, ni suvozemnog puta, ne može ništa u Srbiju da uđe. Šta ćete vi da uradite? Šta znači za BRICS? Pazite, postoje neki prostorne ograničenosti o kojima se mora voditi računa. Gde se vi nalazite prostorno? Ja nemam ništa protiv toga. Ja smatram da čovečanstvo treba da ima alternativu. I uvek sam protiv toga da bilo koja imperijalna sila bude neki policajac ili neki kontrolor ili neki nadzornik cele planete. Nek se napravi neka ravnoteža. Ali kad govorite o ozbiljnosti politike jedne zemlje kao što je Srbija, onda vi morate da vodite računa i o prostoru i kakve sutra o razvoju, znate, kako ćete se razvijati. Pazite, ja nemam ja neke iluzije da neko nas sad posebno ceni i voli i tako da. To su u pitanju interesi. Ali je li interes da mi odemo sa nerazvijenima pa da zajedno kukamo ili je interes da odete kod onoga ko je razvijen, koji možda vas neće emocionalno ili ne znam se nekom empatijom prihvatiti. Ali vi od njega možete naučiti. Znate, u nauci jedna pojava koja ima 10 elemenata, znači spoznali su ima 10 elemenata, a vi o istoj pojavi imate 3 elementa. Ili ključ, ta 3 elementa ili ovih 10? Pa 10 elemenata. Vi ćete otići kod razvijenog, bit ćete možda emocionalno pogođeni, duševno ćete dosta doživljavati neke poraze zbog određenih kultura, običaja, načina života. Možda će vas i podcenjivati i tako dalje. Ali ćete tu da naučite. A kad naučite, onda vi polako dolazite do neke vrste ravnopravnosti i uvažavanja. Ako ne ravnopravnosti, ali onda vas uvažavaju. Kad smo već kod učenja, hajde da podsjetimo ili naučimo gledaoce malo ustavnim ovlašćenjima kada je reč o raspisivanju izbora. Dakle, predsjednik kaže bit će izbora u narednih 3 ili 6, 7 meseci, licitira se sa tim datumom izbora. Ko ima mandat da o tome govori, da odlučuje o izborima, kako to funkcioniše? Pa mandat ima vlada. Znate, on to što saopštava, vlada je, on je vladu doveo kao neki svoj servis. Čak neki, mogu reći, neki delić u okviru predsjednika koje on kada kaže mogu da se pojave, kada kaže ne mogu da se pojavi, tako da. Pa videli ste sa ministarkom zdravlja, profesor univerziteta, lekar, čak se smatra da je dosta doprinjena i tako da. Ona je prihvatila da ona da neki predlog, ja ne znam, verovatno taj predlog nije dobar, znate, nešto je grdno pogrešno. Zabolovanje, mislite, da. Na Grujičić. Odjedan puta predsednik kaže tako, onda kaže ona, da, tako kao što predsednik kaže. Pa kakav je to ministar? Pa mislim, to su potpuno, on je potpuno uzeo u svoje ruke i to su jedan. Pa vidjeli se premijerka, koja je faktički, premijerka ima tu realnu moć, ali ona nema nikakvu moć. Ona kaže šefe. Pa kako može premijerka da kaže predsjedniku države koji ima simboličke moći, znate, on više predstavlja nešto zemlju, može da daje savete, preporuke i između ostaloga da se drži tačno šta je ustavno i šta je zakonsko njegovo ovlašćenje. A ona kaže šefe. I šef odlučuje. Pa videli ste, na primjer, on se u financije razume, on u privredu, on saopštava šta će se graditi. Pa gde su ti ministri? Oni su tu kad samo on kaže da budu tu, znate. Prema tome, govori se o tome da je to jedna teška zloupotreba njegove funkcije
I govori se o jednome autokratskom i autoritarnom načinu vladanja i tako dalje, znate. Od čega onda zavisi? Da li će izbora biti za 3, 6 ili 7 meseci? Pa, verovatno, ako se ovako nastavi i ako građani sami ne iskažu svoju volju javno sad u ovim protestima, to je jedna vrsta građanske neposlušnosti, ja sam protiv bilo kakvog nasilja, on će određivati kad je to. Ali jednog momenta, ako se građani u jednoj kritičnoj masi i pojave, onda neće on određivati, nego će morati da vodi pregovore sa opozicijom, odnosno predstavnicima opozicije, i da se dogovore. I s druge strane, znate, konačno treba i zakonski i ustavno rešiti kad koji izbori mogu raspisati. I šta znači raspisivanje vanrednih izbora? Ne možete vi u okviru vanrednih izbora raspišete sve izbore. E, to je ono što i ranije vlasti nisu definisale u zakonu, nisu definisale u ustavu. Naprimjer, između ostaloga, vidite, iskustvo nam je pokazalo, mandat dva puta možete da budete predsjednik države. U ustavu treba da stoji. Ako vi skratite svoj mandat, to se računa da je to ceo mandat. A ne, znate, sad ću ja da skratim mandat, pa nisam završio mandat, pa se ja ponovo pojavljujem treći put na izborima. E, to su neke nedorečenosti, nepreciznosti u ustavu. Ako vi kažete, to što si ti raspisao izbore i sebe stavio ponovo, to jednostavno ti si završio, ako ti je to treći, ti više ne možeš da konkurišeš. Između ostaloga, to je ono što mi treba da uredimo u okviru i ustava i zakona, da imamo onda ono što se zove vladavina zakona i da ne zavisimo od bilo koje ličnosti. Znate, ja ću da poštujem neka ličnost koja je sposobna, darovita, ima iskustvo, ima moralnu kulturu i tako dalje. Ali u smislu da doprinese da u okviru tog zakona, van zakona on ne sme ništa da radi. Odnosno, ni građani ne smeju da prihvate takvu ličnost. A da li ako se dese izbori zaista u narednih 6 meseci, ako se dese evo za ta 3 meseca koju je spomenuo, da li je to kraj protesta onda? Da li je to zapravo način ako opozicija, evo, čitam jutros u Danasu, Dobrica Veselinović kaže ako vlast ne želi da ispuni zahteve, očigledno je da ne želi, onda će opozicija morati da ih ispuni, pa onda idu izbori. Da li je to onda kraj ovih izražavanja nezadovoljstva na ulicama? Pa to i opozicija treba da se pita da li je to kraj. Znate, ja evo sam bio već u 7 gradova, nije tu samo pitanje oni koji dolaze da pripadaju opozicijima, građana koji nisu bilo koje partije, ali koji su nezadovoljni, koji vide šta se dešava, vide jednu propast, vide nešto gde je nenormalno što se odvija u društvenom i političkom životu, što zaustavlja nas, što nas jednostavno dovodi u pitanje da nestanemo. Evo, mnogi se pitaju zašto mladi studenti ne izlaze. Pa znate zbog čega ne izlaze? Ne izlaze zato što imaju šengensku vizu. Zatvorite sutra zemlju. Školujte, a ne mogu da se zaposle, a ne mogu da izađu. Odnosno, da se zapošljavaju samo ko su članovi ove partije. Pa ćete vidjeti mlade na ulici. A ovdje smo mi stvorili o mogućnosti da mladi kažu, dobro, ja sam završio fakultet, naročito je praktične ili, da kažem, primenjene nauke. Evo, ima u Norveškoj lekari, Švedskoj, traže Nemačku. Bilo je studenata na protestima i organizovano su dolaze. Sad se prvi put pojavio, ali i to je malo. Znate vi šta znam? Ja sam bio profesor 96. kad su krenule demonstracije. Znate vi koliko je studenata bilo? Bio je ceo Beogradski univerzitet. To je 50-60 hiljada studenta. Znate, kad 50-60 hiljada studenta krene, a drugo je to situacija kad izađe 500 studenta. Stvorena je jedan obrazac da ljudi jednostavno, posebno oni koji studiraju, imaju određena, da kažem, znanja najveća u okviru oblasti kojima se bave, da oni imaju rešenje. Da nemaju rešenje, evo da vidite kako će da izađu. Pred tome, ne možemo mi to sve da predvidemo kako, niti opozicija može da ona kanališe stvari i to je sve u redu. I opozicija treba da razmišlja da li pod ovim uslovima se može izaći na izbore. Mislim, ja nemam ništa, ako se reši, nek izađu. Ali pitanje je kako će to izgledati. Verovatno na tim izborima u Beogradu su velike šanse. To je sad neko moje viđenje sa aspekta ovih protesta i nezadovoljstva građana.
ali u Srbiji još nisam siguran kakve su šanse, premda se polako bude, a posebno ako se bude ugrozio njihov, da kažem, materijalni položaj, to će biti sve više i više i to se neće moći zaustaviti. Ali znate šta je tragedija tih autoritarnih politika i tih autokrata? Što oni ne mogu da vide do koje mere ide šteta koju oni prave. I Milošević to nije video. E, kad je došla jedna šteta koju više građani ne mogu da podnesu, onda su oni svi ustali i podigli se i tu više nema te vlasti. Jer, znate, najgora stvar je što su ovde kod nas institucije uništene i razorene. Odnosno, dovedeni su na čelo institucija poslušnici koji su i one profesionalce potpuno doveli u pitanje. Ne dozvoljavaju im da rade te svoje poslove i tako dalje. Jednu državu s aspekta njene strukture i političkog i društvenog života čine građani, institucije i vlast. Vlast je onako koja konkuriše sa svojim idejama, sa svojim viđenjima, okupila je neke ljude pametne koji će da predlože rešenja za one probleme koji se pojavljuju u društvu i onda građani daju poverenje na osnovu nekih realnih obećanja. Ali, i ako institucije funkcionišu po zakonu i ako su institucije nezavisne od vlasti, onda će one brzo da zaustave sve zloupotrebe koje su jedne za vlast. Ovde su institucije, ja kažem sutra, u nekom oslobađanju. Evo, na primjer, da sad izađe 2 miliona ljudi, te iste institucije će odjedan puta autokrati da poslušnost otkažu. Ali sada, one su na razne načine. Neki su kupljeni, neki su dobili ovo. Pa na kraju kraja pogledajte, gde su profesori univerziteta? Imaju projekte, imaju raznorazne, znate, male privilegije i sad on se plaši da izgubi i jednostavno ućutao se. E sad šta je, evo opet citiram ovaj intervju koji je dao Dobrica Veselinović. On kaže, Vučića neće smeniti ni Amerikanci, ni EU, to moramo mi. Kad kažemo to, prvo se slažete sa tim. Da li, ako vi kažete, studenti će se pobuniti tek onda kada više ne budu imali vizu. To je pritisak koji dolazi s polja. Šta je, ko će smeniti? EU, SAD ili 2 miliona građana na ulici ili jednog dana opozicija na izborima? Smenit će nezadovoljni, znači dve su mogućnosti. Zatvaranje Srbije, ona više nema šansu ni za rast, ni za razvoj. A druga stvar je nezadovoljstvo građana kad su oni potpuno ugroženi, kad više vide da više ne mogu da prežive. E, onda oni ustaju. Možemo mi da se, znate, prsimo i da kažemo mi ćemo to da uradimo. Pa čekajte, zašto nismo za 10 godina uradili? Mi smo to već videli posle 5-6 godina vladavine Vučićeve šta on radi. I šta se sve radi u zemlji? Kako se uništavaju institucije, kako imate lažne diplome, zamislite imate doktora nauka kojim je dokazan plagijat, on je ministar. Pa to nigde u normalnom svetu, to ne može da on isto momenta podnosi ostavku. Znači, da jednostavno ne pravimo zablude pred građanima i da ne pravimo iluzije i tako dalje. Neće moći građani, sem u slučaju kada ide potpuno u propast, ali da to bude u ogromnim, da kažem, razmerama. I s druge strane, svet koji jednostavno može da utiče. A može li veća propast od onoga što se desilo u maju? Pa, da vam kažem, taj maj je u stvari jedan okidač koji je pokazao kako je stanje u našem društvu. Između ostaloga, uzmite, imate dva sistema, oni su podsistemi, imate 4 sistema, politički, ekonomski, socijalni i vrednostni. 2 sistema u okviru koja su podsistemi, to je obrazovni u okviru vrednostnog sistema i u okviru socijalnog sistema zdravstveni. Oni su u normalnim zemljama, ja uzmem skandinavske zemlje i tako dalje, ali to je i Amerika 33. godine napravila i napravila strategiju, to su primarni sistemi. Jer zašto? Obrazovanje vam čuva zdravlje stanovništva. Znači, opstanak da jednostavno imate zdrave ljude koji će onda moći i da obavljaju poslove. A prosveta vam čini razvoj. Te dve, da kažem, ta dva podsistema ovde su potpuno razorena i uništena. Prema tome, oporavak ove zemlje treba da krene od ta dva sistema. I naravna stvar da i takođe ono što je vezano za pravosudni sistem, za administraciju i tako da. Ne možete vi, šta vi da uradite sa nastavnicima i učiteljima koji imaju, ne znam, od 40 do 80 hiljada
dinara. Tako. Evo, o tome ćemo pričati u temi jutra, baš o prosveti. Između ostaloga, sve te policije, sve te čuda, ja nemam ništa pred toga što će policija... Šta može 5 policajaca da uradi i da prati 800 studenta? Razredne starešine. Dajte plate u prosveti da budu od početnika 2000 evra do 5000 evra u srednjim školama i osnovnim školama i na univerzitetu ide do 7. Dajte lekarima od 2500 početnika do 10000, ali onda ne mogu da rade privatno. Onda ćete imati i tako. To su pare koje se mogu izdvojiti i ovo društvo može ako hoće da utiče na svoje razvoj. Pogledajte kako razni razbojnici, špekulanti, raznorazne šta se sve dešava i koje se pare dešavaju, kakva se bogatstva stvaraju i tako dalje. Kad bi bila jedna normalna preraspodela, ovi ćete preko raznih starešina sve moći da pratite svakog učenika. Ali kako onda prati sa 80.000 pa mora da drži časove posle podne da bi na neki način nadoknadio, pa to je iscrpljivanje. Pazite, profesori, učitelji, to treba da budu raspoloženi ljudi. To treba da budu ljudi koji su potpuno posvećeni svojem pozivu i toj deci. Ja sam, eto, u tom socijalizmu. Pa nama su razne starešine sve znale šta se dešava nama deci i u našim kućama. I naše drame lične i tako dalje. E, upravo o tome ćemo mi razgovarati kod nas uskoro. Ako vi oporavite materijalno, to je jedno. Drugo, to materijalno oporavljanje, znate još šta znači? Da će najbolji srednjoškolci ići na fakultete koji su pedagoški. Znači, iće na matematiku, fiziku, hem, to su fundamentalne nauke, ali iće će i na književnost. I onda će ti će najbolji sutra napraviti jedan ozbiljan obrazovni sistem. A ovde sada, evo, između ostalo malo pre ste najavili da ljudi već pretpostavljaju da neće biti uopšte nastavni, neće niko da ide u ta zanimanja jer su ponižavajuća. To je upravo ono čim ćemo se baviti uskoro ovog jutra. Hvala vam puno, profesore, što ste bili gost Novog dana. Listali smo Štampu sa profesorom Čedomirom Čupićem.